Najvažnije teme iz dnevne štampe komentariše akademik Dušan Teodorović i gost Novog dana. Dobrodošli. Dobro jutro. I ja ću da krenem ne od štampe, već od našeg portala. Dakle, jutros je portal N1 objavio vest. Mehaničari Air Srbije kažu, Air Srbija tehnike, naše avione popravlja firma koja ih je dojuče prala i čistila. 25 licenciranih aviomehaničara napustilo je Air Srbija tehniku, saznajemo za direktore, po partijskoj liniji postavljen čovjek bez dana iskustva. Kaže, poslovi održavanja flote prebacuju se privatnoj firmi koja je do skoro, dakle, prala i čistila avione i kažu da je zbog svega toga ugrožena bezbednost avio saobraćaja. Da li vas, evo, imam ovdje i vas kao akademika i profesora i građanina, brine ili zbunjuje sve ovo što se dešava u Air Srbiji? Pa kako da ne, znate šta, u svetu postoje dve organizacije, jedna se zove IATA, to je Svetsko udruženje vazduhoplovnih prevozilaca, a drugo je ICAO ili ICAO, kao što mi kažemo ovde, to je Agencija Ujedinjenih nacija za vazduhoplovstvo, za vazdušni saobraćaj. I obe te agencije, pogotovo ICAO, imaju vrlo striktne procedure. Zbog toga je vazdušni saobraćaj u poređenju sa drugim vidovima saobraćaja, ako se uzmu u obzir relativni pokazatelji, broj nesreća, broj poginulih po broju ostvarenih kilometara, ubedljivo najbezbedniji vid saobraćaja. Između ostalo zbog toga što postoje vrlo striktne procedure i vrlo striktni procesi licenciranja. Znači, kako se dobija dozvola pilota, ko dobija, kakve treninge mora prođe. Isto važi za mehaničare, jel? Znači, nisi da bi nekakav opšti mehaničar, nego se polaže za određeni tip aviona, licenca ovakva, licenca onakva i tako dalje. Ovo sve što se dešava sad ovih poslednjih dva dana, ja mislim da je to odraz jedne aljkavosti u društvu. I ovo što sam čuo, ja nisam znao, to je meni poražavajuća činjenica. Ja bih strašno obratio pažnju na to šta je tih 25 ljudi reklo, jer su oni ljudi koji su zadovoljili sve međunarodne standarde. Oni mogu da rade, ako imaju licencu za taj tip aviona, mogu da rade u Lufthansa, mogu da rade u drugim kompanijama i tako dalje. I sad vi dajete nekakvoj privatnoj firmi, dovodite svoje kadrove, to je užasna stvar. Što se tiče ovog incidenta, iako će to da komisija odgovarajuća utvrdi, meni je na prvi pogled ovako, na prvu loptu što bi rekli, jasno da je kriv ovaj pilot, kapetan vazduhoplova, koji se posle dobro snašao, ali on izazvao. To nije incident, ovo je vazduhoplovni udes. Ovo nije incident. Znate šta, svaki avion ima takozvanu maksimalnu dozvoljenu težinu aviona na poletanju i maksimalnu dozvoljenu težinu aviona na sletanju. I kad se zna to, zna se, postoje određeni proračuni, koja dužina mu je potrebna, duž poletno-sletne staze. I kontrolor letanja, ono što sam ja čuo na televiziji, je dao savet na koju spojnicu da ide, odakle da počne zalet, da tako kažemo. Kapetan aviona je to prenebregao i uzeo je nešto što mu je bilo bliže, prosto ga je mrzelo ili štedi gorivo, da ide kilometar dalje i da obavi poletanje. Pa li sme kontrolor da ga pusti i da ga mrzi? Pa znate što, on je vozeo vazduhoplova, on mu je dao preporuku gde da ide, ali vozeo vazduhoplova donosi finalnu odluku, to su sad standardi i propisi, i podrazumeva se da je vođa vazduhoplova normalan čovek. E sad, očigledno je bila pomalo šac metoda. Ja sad pričam, znate, ograđujem se, ne mogu da pričam, to mora vrlo precizna analiza, mora da bude komisija i tako dalje. I on je onda, bio je kratak na poletanju, zakačio je tamo što je zakačio. Ono što je dobro, znate, što sam pročitao, on je shvatio što je uradio i on je iskusan kapetan koji je posle u komunikaciji s kontrolom letenja tražio da prvi put leti nisko, da pogledaju da li je izvučen stajni trap, da li su točkovi dobro izvučeni, i spaso je avion i putnike. To je ono u onom drugom delu priča što je dobro. Ali Air Srbija, na primjer, tog dana u saopštenju kaže sleteo je avion zbog tehničkih razloga. Da. I putnici nisu bili ugroženi, pa da li je sudar, evo danas piše o tome, jel sudar može da bude tehnički razlog? Ne, znate šta, ovo je direktna greška kapetana vazduhoplova. Ja sad, komisija će da utvrdi, kao što sam rekao, on imao kratku pistu na poletanju. Pa dobro, da, to ste rekli.
Iako ima čak i titulu instruktora, ali ljudska je greška. Međutim, čitava priča oko Air Srbije, ako proširimo priču, po meni je odraz društva u kome mi živimo. Ne može Air Srbija da bude jedna fantastična priča da sve drugo u ovoj zemlji ne valja. E pa da vidimo šta valja, šta ne valja ovde u Srbiji. Posle svega što ste vidjeli, sinoć je Vučić gostovao na RTS-u, Skupština gradska kako je izgledala, šta Nestorović kaže, šta Šapić kaže i šta vi kažete? Dakle, hoće biti izbora ili se navlači većina? Moj neki opšti utisak da je ovo Monty Python, da je ovo jedna cirkuska predstava gde je jedan čovek koji se zove Nestorović, uzgled budi rečeno, ja sam juče prvi put, pošto postoje međunarodne verifikovane baze svih naučnika sveta. Ja sam pretražio, iako ja nisam lekar, ali sam, da kažem, naučno treniran čovjek koji ume da vidi gde je koji, šta je koji. Ja sam zaprepašćen da on dobio titulu redovnog profesora medicinskog fakulteta. Ja mislim, to je sramota za medicinski fakultet. I sad mi imamo jednu obskurnu grupu zmajeva, kako se zovu. Oni sad, mi drhtimo šta će da kaže Nestorović, čovjek koji priča. Znate, bio je jedan avion, pa je nestao, pa 30 godina se nije znalo šta je, i onda je sleteo i došli su putnici i oni se ne sećaju šta je bilo. To priča neko koji ima zvanje redovnog profesora univerziteta i to neki narod sluša. I sad od takve ličnosti, jedne obskurne, zavisi sudbina grada Beograda. Ali verujete da stvarno od njega zavisi? Pa to je smešno. Znate, ono što bih ja rekao, opozicija, ovo je možda poslednja šansa da pokaže zube. To je možda malo izraz neprimeren. Ja strašno imam uvažavanje za ono, ugrozila je svoj život Marinika Tepić. Znači, nema pregovora sa lopovima. Ovi izbori su najbezočnije pokradeni na svim nivoima. Evropski parlament je suviše ozbiljna institucija da bi tek tako donela jednu rezoluciju. Da ne zaboravimo, u Evropi živi skoro 550 miliona ljudi, koliko? Nas je ovde 6,5 miliona. Sa tih 550 miliona kaže ovi izbori su pokradeni, neregularni itd. Juče predsednik države Srbije, Aleksandar Vučić, kaže oni lažu. Pazite, to je meni neverovatna stvar, jel? Premijerka kaže nije ukraden ni jedan glas. Znači, opozicija mora da zahteva poništavanje izbora. To je prva stvar. Druga stvar, mora da traži... Poništavanje ili raspisivanje, ponavljanje? Prvo da se ponište. Ovo ništa ne važi. Drugo, mora da se krivično odgovara. Znate gde se ovi izbori po meni suštinski razlikuju od svih drugih? Zato što je izbrisana granica između političke partije i države. Vučić je spojio Srpsku naprednu stranku sa državom, po meni, i u prevaru su uključeni i svi državni organi. Mislim na tužilaštvo, koje ne reaguje, kaže nema dokaza, jel, ovi se ljudi slikaju ispred trafostanice i kaže ovde je 123, izvolite dokaz, to nije dokaz, i tako dalje. Moraju da odgovaraju službenici, policajci u MUP-u koji su upisivali lažna prebivališta i tako dalje. Mi smo videli snimke šta je bilo u areni, jel, moraju da odgovaraju učesnici u toj prevari, svi oni građani Bosne što su doloženi, njima mora bude zabranjen ulazak u Srbiju doživotno. Znate, ja kažem da sam ja netko što kažu, šta bih ja uradio, ali opozicija mora da bude čvrsta i jedini izlaz za opoziciju je saradnja sa Evropskim parlamentom. E pa da, ali to je ono zašto se optužuje opozicija da sarađuje, tako reći, sa neprijateljem kada govorimo o parlamentu. Opozicija naredne nedelje odlazi u Brisel, predstavlja dokaze u izbornoj krađi, Evropskoj komisiji. Ovde Radomir Lazović na pitanje da li će ići i u Pariz kod Makrona, kaže ne mogu to da potvrdim, ali postoji dobra volja. Da li joj ovo pomaže ili odmaže na unutrašnjem terenu? Samo to da rade. I kod Boga Oca da idu. Šta hoću da kažem? Aleksandar Vučić maestralno za svoje birače, maestralno predstavlja sebe kao državu Srbiju. Nije krala država Srbija, krao je Aleksandar Vučić i krala je Srpska napredna stranka i deo državnog aparata
i deo građana, oni su krali, to nije država Srbija, vi ja nismo krali. Prema tome, mi smo, da se još jedna stvar razjasni, mi smo zemlja kandidat i dalje zvanično za člana Evropske unije. I mi smo dali deo svog suvereniteta kad smo potpisali ugovor da postajemo kandidat za člana Evropske unije. Znači, postoji i moralno i svako ljudsko drugo pravo da se kaže pomozite nam, ovi nas maltretiraju, lažu, kradu i tako dalje i hoće na prevaru i na kriminal da ponovo uspostave državne organe. Znači, opozicija ne sme nikako da pristane. Znate, nema... Ja slušam, juče bio je filozof Ila ispred Srpske, Socijalističke partije Srbije. On čovjek 10 godina stariji od mene, znači ima puno godina. I on kaže, imamo dvojicu, imamo, sad će možda treći, neću da vam kažem. Pa znaš se to liči, šta je to? Pa kako ga nije sramota, moram da kažem. Ali mislite da je to da Toma Fila govori istinu, da nije postoje... Nije Filota Fila, Toma Fila, njegov otac se zvao Filota Fila, izvinite. da on govori istinu ili da je ovo način da se unese razdor sad u ovu opoziciju koja je uspela em da se udruži, pa još i da se organizuje sa novim DSS-om. Pa znate šta, ja lično mislim da se radi o prevarantima, znate. I sad oni tu šiđarđijski pokušavaju da navuku nekakvu većinu i onda kažu sve je to, nemamo sada potpun legitimitet, imamo 0,47% legitimiteta, pa kad i Nestorovićevi zmajevi dođu kod nas, onda ćemo da imamo kao potpuni legitimitet i onda ćemo mi da budemo divni i pošteni. Radi se o prevari, radi se o kupovinama. Sam Nestorović je govorio da se nude ne znam kakve sume. Pa tužilaštvo mora da reaguje, mora već da bude saslušavan Nestorović i tako dalje, ili da bude optužen, ako to nije istina, za pronošenje lažnih vesti, uznemiravanje građanstva i tako dalje. Tužilaštvo ne reaguje. Mi smo u problemu. Vučić kaže da država Srbija, da je to izdajnički čin kad se obraćate Evropi. Ne, to je najpatriotskiji mogući čin. Zato što država Srbija nema institucije koje mogu ovo da istraže. Nema tužilaštvo i nema policiju. Novi izbori bi mogli da budu po meni, da ja imam neki čarobni štapić i da odlučujem da izbornu komisiju bude međunarodno domaća, sastavljena od Laure Koveši, tužiteljke evropske, i gospodina Raše Nedeljkovića, programskog direktora CRTE. Ja sam letimično jutros, dolazeći ovde kod vas, letimično 5 minuta sam pregledao, on je napravio jedan fantastičan izveštaj na 150 strana o krađi ovih izbora. To je masterpiece, što kaže. A da, on kaže, CRTA kaže vašar bez zakonja, a vlast kaže nikad čistiji i pošteniji izbori. Pa... kako smo raspolućeni između vašara i čistoći? Ja nisam ni malo raspolućen, ja sve verujem Raši Nedeljkovića. Pa da, ali... ja ništa ne verujem Aleksandru Vučiću. Ja apsolutno ništa ne verujem. Jer zašto ja tako nastupam? Pa zato što sam imao 12 godina vremena da slušam šta govori i šta radi režim Aleksandra Vučića. A isto posmatram gospodina Rašu Nedeljkovića. Šta on govori i šta oni rade. A da li treba da bude novih izbora ako ne bude međunarodne komisije? Teme međunarodno domaće, kako već. Novi izbori podrazumevaju prvu stvar, eventualno novi izbori. Evo ja, šta ja mislim. Kad se kaže birački spisak, mora da se proveri, što bi rekli, elektronski, i mora da se ide na teren. To je obiman posao. Dobar dan, dobar dan, kao popis stanovništva. Znate, ja ne znam da smo stigli dotle, znate, kravama stave na uvo tamo, čipuju. Jel da nas čipuju? Ja ne znam, ova prevara je tako da treba da nas čipuju. Dobro, žalite se sada. Ne, ovo je strašno, a malo se i žalim. Znači, taj birački spisak mora da bude svetinja. Predsednik države Srbije ne govori istinu. Kaže, svi imaju uvid na birački spisak. Evo sad, da vi ja probamo da uđemo birački spisak, nemamo nikakav uvid, znači ne govori istinu. Možemo da vidimo nas u biračkom spisku i ništa više. Ja sam na prošlim izborima imao lažno glasače, uzeo sam bio advokata i to je bio čitav cirkus. Dolazio mi je MUP u stan da bi posle mesec dana dobio izveštaj od MUP-a da je utvrđeno da ta osoba ne živi kod mene u stanu. Moja mačka i ja smo znali da ta osoba ne živi tu, ali MUP
malo se šalim. Da. I za kraj, pošto kažete ne verujete ništa predsedniku, verujete li ministarki Đedović koja kaže nisam ministarka litijuma, ali kaže ležimo na milijardama. Imamo priliku, bogati smo, ležimo na milijardama, bukvalno od raznih strateških mineralnih sirovina i želimo da ih koristimo najefikasniji mogući način. Ja ću da vam kažem, vi znate, ja sam redovni član Srpske akademije nauke i umetnosti, nisam stručnjak za litijum, ali u Srpskoj akademiji nauke i umetnosti postoji nekoliko kolega, tehnologa, hemičara, koji su organizovali, održali i vodili jedno ozbiljno savjetovanje pre jedno godinu po dana i napravili jedan kratak izveštaj i dostavili vladi. Za vladu samo 6 strana i 6 akademika je potpisalo nešto što bi moglo ovako da se kaže, mi ne preporučujemo da to radite. Evo, najlepši mogući način, najbrže moguće sam to rekao. I ja njima verujem, u svoj uvažavanju ministarke Đedović, verujem kolegama, hemičarima i tehnolozima. Šta, nema tih milijardi? Nema tih milijardi? Znate, postoje mnoge zemlje, koje zasnivaju svoj prosperitet na nekim drugim stvarima. Ako bi analizirali mapu sveta i pogledali gde je najrazvijenija rudarska industrija, po pravilu u najsiromašnijim zemljama, pogledajte Kongo, onu jadnu decu koju kopaju po rudnicima. Ja nisam vidio da je Kongo toliko... Sve milijardere do milijardere. Da, da je prosperirao. Hvala vam mnogo što ste bili gost na ovog dana. Molim. Akademik Dušan Teodorović je bio naš gost. A Forbes Srbija danas donosi priču kao da iz rubrike Verovali ili ne. Naime, jedna firma u našoj zemlji priznala je nadležnoj komisiji da je učestvovala u nedozvoljenim dogovorima i da su nameštali nabavke zajedno sa drugom kompanijom. E kako ta šema funkcioniše, pročitajte na portalu Forbes Srbija, kao i zanimljivu priču koji sve američki milijarderi vole Havaje i tamo kupuju ogromne površine zemlje i grade luksuzne vile. E, to su milijarde. Ostanite uz Novi dan.